koga gađaju, a koga pogađaju bombe 90-ih, ili možda je pravo pitanje kako su nam se dogodile. Dobroveče, poštovani gledalci, dobroveče i gostima mojim na tu temu. Večeras razgovaram sa Slobodankom Aleksić, psihologom, i sa Vladimirom Gozdenovićem, predsjednikom Udruženja roditelja grada Šapca. Hvala vam što ste ovde. I prvo da krenemo od toga, a to je zaista, čini mi se, pogodilo sve Šapčane, ta vest da su se pojavila grupa maloletnika koja čini krivična dela, da je to uznemirilo i roditelje, da je to uznemirilo i nastavnike, a da su uključili i policija i centar za socijalni rad. Šta možemo u ovom trenutku da kažemo, zapravo kako nam se to dogodilo? Informacija o tom događaju je nešto što je u stvari nama sad povod da vidimo šta možemo svako iz svog sistema, iz svog malog mikrosveta da uradi i da se stvari poprave. Maloletničke delikvencije je uvek bilo. Ovo je sada samo jedna ilustracija takvog ponašanja praktično maloletnika koji krše zakon. A ja ću reći šta smo mi u školi povodom toga, pošto radimo u osnovnoj školi, Nata Jeličić, nakon toga preduzeli, odnosno nakon zvanične informacije na nivou grada, da postoji mogućnost da se neko od učenika iz osnovnih i srednjih škola uključi i bude u grupi maloletnika koji čine ta dela. Definisali smo jednu informaciju za roditelje i na roditeljskim sastancima roditelji su informisani o ovom događaju. Imati informaciju, pravovremenu informaciju koja je definisana od strane stručnih lica, je nešto što, čini mi se, nekad nedostaje, pa i roditeljima naših učenika. Tako da je ovo bilo, čini mi se, potpuno konstruktivno kao neki prvi korak prevencije, a informacija je bila da roditelji, ukoliko primete da se nešto dešava sa njihovom decom u smislu pravljenja nekih većih broja izostanaka ili popuštanja u učenju i slično, da se obrate kako nama stručnjacima u školi, tako i odeljenskim starešinama. Kako vi kažete, imati informaciju, to je najvažnije, to znači biti u mogućnosti da se i vlada situacijom, je li tako? U nedostatku nje ne možemo, ali ste isto tako rekli, sad ćemo da vidimo šta možemo da uradimo. Dakle, šta smo radili do sada? Da li smo zakasnili i da li je neko zakazao u tom sistemu? Da li smo zakasnili? Pa ja mislim da je prosto ovo događanje deo svekolikog društvenog miljea, deo našeg okruženja, i da je sličnih bilo i ranije događaja. Ovo se deluje onako kao jedan, ako mogu da kažem, uslovno zanimljiva priča za medije i za razgovor na tu temu. Biće konstruktivno samo ukoliko mobilišemo snage kako na nivou porodice, tako na nivou škole i šire, ovi drugi sistemi koji se bave sad, kao što ste rekli, policija, centra za socijalni rad, tužilaštvo. Deca, mladi ljudi koji su u toj grupi su, dakle, nečija deca, potiču iz porodica određenih, đaci bili u nekih osnovnih škola, sad srednjih, ili ne znam tačno da li nekog ima iz osnovnih. Koliko sam razumela, to su deca uzrasta od 13 do 16 godina. Dakle, kraj osnovne škole. Da li su ipak osnovna škola, što ipak je zabrinjavajuće, složit ćete se, ako neko s 13 godina čini krivična dela i radi ovo što smo mogli da čujemo posljednjih dana u medijima, i neke informacije, između ostalog, naročito posle tog hapšenja, makar nezvanično, potvrđuje da se to događa u Šapcu. Naravno da je zabrinjavajuće, ali to što je zabrinjavajuće sa konkretnim učenicima nije nešto što se dešava od juče, nego je to verovatno put, prosto proces kako su došli do takvih kršenja zakona, izvršavanja krivičnih dela, nešto što je trajalo duži niz godina.
Dakle, da, znači da ipak zbog... nismo, neko nije primetio. Naravno, tako? Naravno. Neko nije imao informaciju, ono što ste vi rekli na početku. Nije imao informaciju ili je imao, nije znao šta će s tim, kome da se obrati. Sistem prosto je takav da i kad uradite sve što možete, ja ću opet na moj sistem, na sistem u kome funkcionišem, dakle osnovnoškolski, uradite sve kao što možete, ako sa druge strane, od strane porodice, ne postoji saradnja ili roditelji su, prosto nemaju kapacitet da budu roditelji, ali nažalost i toga ima, mi ne možemo da rešimo. Ne možemo, da kažem, ništa da uradimo. Možemo ponešto, ali je to minimalno. Da, ja sam vas i pitala ko je zapravo zakazao, odnosno ko je taj ko nije imao informaciju, da li je to roditelj, da li je to institucija, da li je to sistem, da li su to više institucije, zapravo ne govorimo ovde samo o jednoj, ne govorimo samo o obrazovno-vaspitnoj, odnosno školi, nego govorimo i o policiji, govorimo o centru za socijalni rad, a iza svega govorimo o porodici. Svaki put kada zovem Udruženje roditelja grada Šapca, kroz predstavnika Udruženja roditelja ja gledam svakog roditelja. Dakle, ne gledam sada ovde roditelja koji ima najbolje učenike u školi, čije deca se primjerno vladaju, nego gledam sve roditelje. Dakle, hajte vrlo otvoreno, ko je zakazao? Otvoreno, mi jesmo predstavnice svih roditelja i prosto to su... Vi govorite u njihovo ime? U njihovo ime, oni su raznih zanimanja i mesta stanovanja na ovi teritoriji grada Šapca. E sada, što se tiče ovog slučaja, ja bih pod jedan pohvalio, mora neko i da se pohvali, to je policijska uprava Šabac na brzom reagovanju i alarmiranju škola i tome što su oni organizovali sastanak jedan u SUP-u, što je u ovoj policijskoj upravi, što je za mene za pohvalu. E sada, šta se dalje dešavalo? Pa naime, roditelji ili porodica kao takvi su prosto... Jeste osnovni deo jednog sistema jedne države, ali isto tako i jedan deo društva koji je najviše osetljiv na sve nedaće koje nas okružuju. Naime, mi smo svi svedoci da se ovaj... Ali one okružuju sve, oprostite, sve, dakle, da. Ali ipak ne čine svi propuste. Ne čine svi, ali uvek se dešava da ima neke dece koja su problematična. Isto tako treba nešto uraditi na nivou institucija povodom toga i uopšte ovog slučaja i svakog drugog slučaja. Ako dođe do toga, to je znači ne pričamo samo policija, tužilaštvo, škola, roditelji, nego isto tako i lokalna samouprava povodom toga i videti i izvući neke pouke iz ovog slučaja. Šta su pouke? Pouke su da očigledno određenom broju dece su ostala nekako van kontrole kako porodice, tako i škole. I deca su počela da rade to što rade i da se poistovećuju sa jednim pogrešnim vremenom, sa jednom pogrešnom pričom koja nema nikakve veze niti sa realnošću i da misle da se to takve neke priče kao što su bile 90. godina, to su vremena kad su odrastali njihovi roditelji, upravo te iste dece koje sada imaju 13-14 godina, poistovećuju se sa tim nekim urbanim legendama i pričama iz 90. godina i misle da može to da se vrati. Ono što je loše u svemu tome, loše je da su to maloletnici od 13 do 16 godina, to je znači osnovna škola, eventualno prvi razred srednje škole, što su faktički to deca koja su tek stala na svoje noge. Dobro je što se našlo, što su oni nađeni na vreme, ali isto tako mora se i razmišljati da su to ipak deca, da svako dete može da pogreši, ali i na tu decu obratiti pažnju i nekako ih na svaki mogući način zajedno sa školom, centrom za socijalni rad i porodicom vratiti na neki pravi put, jer to je jedino ispravno. E sada, ono što daje u celom slučaju tom izuzetnu težinu, to su stvarno teška krivična dela. To imaju dve pljačke i imaju
U spretnju jeste nožem i pištoljem, faktički razbojništva, to su dva razbojništva, i tri pljačke prodavnice. Prodavnice, to je ono što smo dobili od policije. U saopštenju, dakle, te informacije. I ono što je predočeno roditeljima također na sastanku, da se oni organizuju po vojničkom sistemu, da imaju hijerarhiju određenu, da imaju određene činove. Zbog čega sve ovo govorim? Da bih vam postavila pitanje, šta je u svesti neko koji ima 13 godina, a da mu tako nešto padne na pamet? Dakle, šta sad mi tu možemo da izanaliziramo kad je ličnost u pitanju jednog 13-godišnjaka kome padne tako nešto na pamet? 13 do 16 godina, recimo, da ima neko koji ima 13 godina. Da bismo to malo osvetlili sa svih strana, neminovno je da ponovo krenemo od porodice. Dakle, ukoliko u porodici postoji blizak odnos sa roditeljima, ukoliko je međusoban odnos takav da postoji emocionalna stabilnost, briga roditelja o deci, ukoliko je njihova komunikacija takva da postoji komunikacija, utoliko će deca lakše proći razvojne krize kroz koje prirodno prolaze od polaska u školu, puberteta pa nadalje. Dete ima potrebu za pripadanje. To je jedna od osnovnih potreba i ukoliko je taj doživljaj pripadnosti porodici snažan, to je kapacitet za razna adaptacija u životu kad naiđu na neke teškoće. Ako to ne postoji, dete i dalje ima potrebu da pripada i da dobije odobrenje od autoriteta, od odraslog. Ako to nema u svojoj porodici, obično ima u školi, to je neki prirodni put, potrebno je da ima u školi od strane svog učitelja, nastavnika, dakle, drugog značajnog autoriteta. Od tih autoriteta i roditelja i nastavnika, dete pre svega uči po modelu, dakle, imitira njihovo ponašanje, identifikuje se sa njihovim sistemom vrednosti, sa moralnim normama koji mu oni govore, odnosno svojim pre svega postupcima, pa onda rečima emituju, a to deca uče od svojih autoriteta. Ako je to, a obično je to nije prisutno u dovoljnoj meri, dete želi, dete uzrasta od 13 godina, naravno i ranije, želi da pripada nekoj grupi koja će mu dati neku značajnu ulogu, pa to može biti uloga nekog ko će da izvršava naredbe nekog starijeg u toj grupi, o hijerarhiji o kojoj govorite. Dakle, on pripada grupi vršnjaka, ima svoje mesto, definisanu ulogu, on se osjeća značajnim u toj organizaciji. Da li to znači da je ovde roditelj izgubio autoritet? To znači da roditelj ovde nije radio svoj posao. A to je posao roditeljstva. Dakle, to je nekako onako što dobijamo, čak i intuitivno imamo doživljaj kako je prirodno biti roditelj i kako to je prosto prirodno da roditelj, pošto su roditelji ti koji su rodili decu, da su oni znaju šta je za njih dobro i da taj autoritet, jedan pozitivni autoritet ostvare u odnosu, u odnosu na decu, pre svega postavljanje granica, učenje decu socijalnim normama, dakle kroz socijalizaciju, da bi se deca snašla u sistemu, pravilima ponašanja i pomenula sam. Da, ali ako ne može da oseti i nema tu percepciju koju vi sada govorite, onda mora da se nauči roditeljstvu ili da mu neko skrene pažnju, što je, složit ćete se, vrlo složen i vrlo težak posao. Da li će jedan roditelj da dopusti i da dozvoli da mu neko drugi savjetuje kakav roditelj treba da bude i kako treba da vaspitava svoju decu? Sad malo ćemo da uključimo i vladu ovde, mada je to više pitanje za vas, ali evo da dobijemo i tu priču, pa onda možemo i drugi deo dopunu od vas. Po prirodnom sledu stvari, svaki roditelj želi dobro svom detetu i to je nekako a priori, to se podrazumeva.
Znate, u teškim okolnostima je jako teško biti roditelj. Ja sam pre neki dan, nevezano, delom vezano i za ovaj razgovor o šabačkoj grupi takozvanih 90-ih bombi, pričao sa jednim profesorom univerziteta gde smo pričali o odrastanju neke generacije 70-ih godina, koja je rođena 70-ih godina. I taj profesor univerziteta koji ima decu rođenu, koja su odrastala upravo 70-ih godina, je stari, meni je rekao da su oni imali veliki problem, jer su ceo taj period odrastanja odrastali u jednom okruženju koje je bilo na ivici kriminala. I on kao roditelj se stalno borio da deca ne potonu, ne počne da se druže ili potonu kriminal. Bogu hvala, deca njegova su i završili univerzitet i doktori nauka i na mestima su. Ali porodica ne može da bude pusto ostrvo. Sigurno, jer dete čim izađe iz kuće ima okruženje takvo kakvo ima. E sada, zbog čega takvo okruženje? I ja mislim, jednostavno, zašto nije bilo bombe 90-ih, recimo, pre 10 godina? Evo, ja to hoću da vas pitam. Dakle, ovde smo čuli, i vi ste negde na početku rekli, bilo je toga i ranije. Verujemo da je bilo, dakle, maloletnika koji su pravili probleme, koji su činili kriminali ranije. Da li je bilo ovoliko i da li je bilo ovako? I da li je bilo ovako drastično? Kada vas to pitam, ne mislim samo na ovaj slučaj Šabački. Mislim i na onaj slučaj juče iz Smedereva, gde su dve devojčice 12 ili 13 godina, 13 ili 14 godina, jednu drugu pretukle, ali teške telesne povrede jedno drugoj. I to sve zbog prepirke na Facebooku. Pa mislim i na ovaj slučaj koji ćemo kasnije, dakle, kako se zove Plavi kit, to je najnovija informacija. Dakle, šta je bilo ranije, šta imamo danas? Sigurno je danas odrastanje kompleksnije sa više rizika. Prvo zbog toga što su prosto dostupne tehnologije, digitalne tehnologije, gde se informacija o tome ako je neku uvredljivu reč rekao, to jest napisao na društvenim mrežama za svog druga, drugaricu iz škole, da se munjevito širi. Dostupno je za kratko vreme velikom broju korisnika. Žrtva tog, da kažem, verbalnog nasilja je izložena više mnogostruko, više nego u nekoj realnoj situaciji ako bi se takva neka uvredljiva reč izgovorila u školskim uslovima, u učionici ili u hodniku. Dobija druge dimenzije. Tako da su nekako kao da su otupele emocije, to jest kao da ne postoji reakcija na to ako nešto nije u redu, ako nešto nije moralno, ako nešto nije etično. A to nas vraća na onu priču generalno o sistemu vrednosti. Odnosno, koje su to vrednosti kojima mi kao porodica težimo, koje su to uopšte vrednosti koje škola promoviše i trudi se da ih realizuje. Da li smo tu na istom putu? Moje iskustva iz škole gde sam radila ankete sa učenicima, gde povod je recimo neki disciplinski, sitni disciplinski prekršaj i pitanja na koja deca odgovaraju čisto da bi snimila stanje u odeljenju, kakva je situacija, kažu da kakvi su vaspitni stilovi njihovih roditelja. Većina deca navodi da postoji topao odnos, da postoji autoritativan odnos, gde znači jedan emocije postoje topao odnos, ali se tačno zna šta se sme, a šta se ne sme. Vrlo malo, da li jedno, dvoje dece navodi da je tu jedan vrlo odnos gde im je dozvoljeno skoro sve, dakle, takođe, vrlo malo da je to neki autokratski odnos gde se bit će onako kako ti ja kažem i samo tako, tako da roditelj prosto to ilustruje taj odnos, ili da će i da jedan hladan odnos. Znači, to je nešto, da li deca izveštavaju, da li to zaista tako, ili oni smatraju da je to društveno prihvatljivo pa žele tako da predstave svoju porodicu, ali ja bi
preverovala da to jeste njihov, da to jeste tako i to jeste njihov subjektivni doživljaj. I ja kad pričam s roditeljima, to prezentujem na roditeljskom sastanku, oni kažu da, to je u redu. Ali onda ne vidimo da se, da od toga, kako da kažem, da postoji rezultat toga u samoj školi. Dakle, oni nisu naučili u takvom jednom odnosu da nije u redu govoriti uvredljive reči drugu, ili je to nešto što prosto zbog nedostatka samokontrole, čini mi se, zbog nedostatka kontrole, da vrlo lako kreću u verbalne sukobe, a oni se onda posle prenose na društvene mreže, onda se to vraća u školu i onda se mi time bavimo. Ali ono što možemo da zaključimo, to je da se odnos roditelja prema deci promenio. Dakle, u vašem izlaganju i između ostalog iz izlaganja možemo i to da zaključimo. Koliko se promenio taj, dakle, odnos? Vi ste pomenuli nekoliko različitih odnosa roditelja prema deci i pomenuli ste onaj koji je najdominantniji. Ali onaj koji je najmanje dominantan je nekada bio najdominantniji, čini se. Da. Je li tako? Da, to je bio, da kažem, tradicionalan, ali autokratski, dakle, nešto gde je bilo, bit će roditelj, onako kako ja kažem, zna se da se to mora ispoštovati, dakle, jedna kontrola, kako se ti osjećaš, šta ti misliš o tome, ne interesuje me, malo sam ga sad karikirala, ali ja radi vrlo malo. U čemu se radi? O tome da roditelj kroz, da, ali sad imamo asocijaciju, sad imamo suprotnost često, pa kaže, danas roditelji previše brinu, ponekad previše brinu kako se dete osjeća. Da to prosto nije dobro, treba brinuti kako ga usmeriti i pomoći mu da postane samostalnije, da ume samo da rešava svoje probleme, mislim, one svakodnevne školske probleme, da nije roditelj taj koji će do petog, šestog razreda pa i dalje dolaziti da rešava svaki njegov problem. Jer onda dete ne nauči kako će da bude, da funkcioniša u tom svetu koje je, eto, između ostalog i može biti tako okrutan kao što je primer što ste naveli iz Smedereva juče o ponašanju. E, da čujemo sad i roditelja, šta roditelji češće biraju, da li taj savremeniji, da ga nazovemo tako, savremeniji način odgajanja i vaspitavanja deci ili onaj tradicionalni, i zašto se zapravo ta slika potpuno promenila? Pa slika se menja, mislim, u principu, evo, lično kao roditelj, imam jednu ćerku 89. godište i imam jednu ćerku 2000. godište. Ja mogu reći... Ali kako ste vi vaspitali? Starija ćerka prosto je imala neki tvrđi način vaspitanja, dok mlađa, valjda ljudi s godinama malo su i popustljiviji. Ali u principu, najbitnije je da dete u porodici prepozna prave vrednosti. I mi ovde u suštini problem ove dece nije samo odrastanje, nije samo odnosu u školi, u porodici. Oni su jednostavno upili jedno vreme oko sebe, a koje je, bojim se, prepuno ekonomskog jednog i ekonomske nemaštine, gde se teško živi, i onda deca kao takva traže brza rješenja, kao što su se takva brza rješenja tražila 90. godina. I oni su to sebe dobro nazvali i potražili su rješenja onakva kakva su se tražila 90. godina. Malo pre sam pomenuo, mi ovakav slučaj formiranja, to su u suštini bande, malih bandi u Šapcu, nismo imali pre 10 godina ili 15 godina. Toga je bilo pre 20, 25 godina i pre toga nije bilo uopšte. Znači, ja bih rekao da ovo, pod jedan, nije problem samo Šapca, ovo je problem sigurno cele Srbije, s tim što je Šabac, eto tako, imao jednu dovoljno veliku dozu samokritičnosti, da problem iznese u javnost, a siguran sam da će ovoga biti sve više i više. Znači, što god bude bila ekonomska nemaština veća, deca će tražiti nekakav put. Ono što je po meni ključno da se uradi i na nivou porodice i škole, ali isto tako i na nivou države, to je prezentovati deci da li je takav put dobar i čemu taj put vodi. Da, ali, oprostite, dakle, da li je neko ko ima 13 godina svestan ekonomskog nedostatka ili materijalnog nedostatka. Dakle, mi ovde ne znamo o kakvom statusu je reč.
Imam utisak da je više ugledanje na primere ili na ono čemu ste vi zapravo želeli malo čas da kažete, šta nam govore primeri iz prakse i da li to na neki način kreira ponašanje mladih? To jeste učenje po modelu. Koji se modeli prezentuju, mislim, u medijima samo. Svi znamo šta je... Slobodno ćemo večeras da pružimo prst na sve koji su krivci ovde. Veoma je važno, dakle, da se i mi negde, da se upre prst na sve one koji su krivi i koji treba, odnosno, makar da imaju svest o tome da se stvari menjaju. Ili na YouTube-u gde... ne znam, takozvane blogerke ili već kako se predstavljaju, pokazuju tinejdžerkama, devojčicama od 11 godina, 12, kako da se šminkaju, koju vrstu šminke da koriste, odeću i ostalo, i kako žive, uopšte promovišu, koje vrednosti promovišu kroz priče o tome kako provode dan. A taj dan kako provode, vi ste svi to videli, to je dan bez ikakvog konkretnog sadržaja u smislu nekog rada, odgovornosti, nekog, kako da kažem, nešto što su vrednosti kao što su znanje, stručnost, poštovanje, uvažavanje međusobno. Znači, to je čisto spoljašnjost bez sadržaja. Spoljašnjost, šta ću da obučem, kako ću da se našminkam. To naravno jeste važno, ali nije suština i suština življenja, komunikacije, vrednosti koje treba da se nude deci tog uzrasta. Inače, celoj naciji. I što više budemo uradili na tome da znanje bude vrednost, da stručnost bude nešto što će biti vrednovano i promovisano, a nekako zalažem se da pogledamo, bez obzira što je tema ovo što jeste, i ovu drugu stranu. Mi imamo ove vrlo uspešnih đaka, učenika, mladih ljudi i dakle iza njih stoje neki uspešni roditelji, neki roditelji koji su imali kapacitet, porodice da to isprate, da pomognu, da oni budu uspešni. Pa nekako bih volela da i to pomenemo, da prosto kao drugi deo polarnosti. Da postoje i roditelji koji uspevaju u tome i koji su dobar primjer na koje se, nažalost, ne ugledaju baš često. I tu je ključno taj osjećaj pripadnosti porodici. Da dete zna da će, kad bude u problemu, da zna kome da se obrati, da postoji taj neki... Suština je negovanje odnosa između roditelja i dece. Da, a da li ste vi, kada ste malo čas spomenuli načine vaspitavanja i one koji su sada manje dominantni, a koji su nekada bili izuzetno dominantni, što biste vi preporučili roditeljima? Kako da vaspitavaju svoje dete? Teško je savjetovati naravno nekoga, ali koji sistem od pomenutih da primeni? Psihološki se smatra, istraživanje su pokazala da je najkonstruktivniji topao odnos, znači da možemo razgovarati, čuti jedni druge, ali da roditelj apsolutno vodi računa o granicama, da se uvek tačno zna šta se može, šta se ne može. Da je to nešto što je najproduktivnije, konstruktivnije za usmeravanje mlade osobe. Da li to znači i kažnjavanje? Da li to znači i sankcija? Naravno, to znači i sankcija. Znači, ja znam kad nešto uradim šta me iza toga čeka. To je još, ako postoji dogovor, odnosno kad su deca malo starija, kad ulaze u pubertet, oni se po prirodi stvari opiru pravilima. I onda je zgodno s njima razgovarati o tome šta ako izlazak je recimo u pitanju, do određenog vremena treba da se vrati tipična situacija, šta ako prekršim to pravilo, šta me čeka iza toga. Veoma je važno da unapred znaju šta je posledica toga. Šta recimo, šta će biti neka mera, uslovno neka sankcija. A kad su deca mlađa i kad nisu tako, da kažem, u otporu prema pravilima, veoma je, mi to u školi radimo, porodična pravila. I kad razgovaram s decom koja su porodična pravila, oni navode pravila, znaju da recimo
u nekoj porodici nije dozvoljeno da se jede van kuhinje, a negde je dozvoljeno da može poslužovnik sa hranom da nosi u svaku prostoriju. Eto tako, od tih nekih osnovnih, da kažem, koji regulišu te stvari, pa nadalje pravilo da treba da vode računa o svom zdravlju, higijeni i tako. Mislim, prosto priča o pravilima je nešto što u stvari je sledeći korak posle koje vrednosti mi u našoj porodici negujemo. Su roditelji nemoćni ponekad? Roditelji... Jeste vi osjećate nekad nemoćni? Neki put se, naravno, osjeti se nemoćni. Nemoćnim iz jednostavnog razloga zato što vide da se nešto dešava u širem okruženju, nema veze, vezano za dete i da to ne može da promeni. Eto, na primjer, konkretno, malo pre smo pomenuli pre emisije smene. Ništa, pre 3-4 godine je bilo, mi smo se izjasnili da je to loše, nastavilo se, ubrzalo se, ništa nismo promenili. Jednostavno, bojim se da se u samom društvu stvara atmosfera. Evo, nije problem ni policija, problem su ni škola, nije problem ništa, nije problem ni okruženje, problem su deca i roditelji. Ja se ne bih složio sa tim, opet kažem. Da, koga vi sada pokazujete prstom? Koji je još problem? Upirem prstom prosto u jednu atmosferu, u društvu koja izranje iz dana u dan sve veće primitivizam. Ali to društvo kreiraju i roditelji, i deca, i svi ostali. Kreira šira društvena zajednica, znači država, mediji, marketing, reklame. Ako mi imamo televizije s nacionalnim frekvencijima na kojima se ne vode ovakvi razgovi, nego su reality show 24 sata dnevno ili koje kakvi nazovi lažni konkursi gde su deca od 4-5 godina našminkana da bi što bolje pevali, o čemu mi onda pričamo? Kako ćemo mi da izdvojimo svoje dete iz toga? Da izvučemo televizor iz struje, da isključimo televizor? Ne možemo da izdvojimo. Prosto samo društvo. Ali možda možete da usmerite da odabere ono što je. Naravno usmerava se, ali prosto ima roditelja koji to ne uspevaju, koji to ne mogu iz raznih razloga i onda se deca nalaze tu gde se nalazi. I onda se usvajaju te lažne vrednosti, onda se odjednom misli kako je, ne znam, pre 25 godina, tih 90. godina, kako da je bilo sjajno vreme za bandite, ideš samo ulicom i uzimaš pare. A niko ne kaže toj deci, uključujući i u ovu decu u školi, da je 2/3 tih momaka nije više živo. Ih znam odlično ovde u Šapcu. Najveći deo je ili stradao u međusobnim obračunima, oružjem, ovde u Šapcu, ili su stradali od predoziranja. I to je istina. I to treba reći decu. Taj put vodi tu. I ostalo je neka 1/3 momaka koji su uspeli da se vrate na neki pravi put i sad ih vidimo tu u gradu. Kada sam vas pitala da li ste kao roditelji, odnosno da li su roditelji nemoćni, zapravo često primetim kod roditelja tu nemoć, a sa druge strane često primetim i onu drugu stranu, to je da oni ne mogu da prepoznaju način kako treba da vaspitavaju svoju decu i da često traže krivce u drugome. To je nekakva emotivna veza, pretpostavljam koja je jača, roditeljska, koja je jača od bilo čega drugog. I onda mi je jedan direktor rekao, a vi možda doživljavate takve stvari, to ćete mi reći, da je došla pre nekoliko dana jedna majka, jednog deteta ušla u školu i rekla, budite srećni što me prošao bes, inače bih bila u stanju nekog da ubije. Ja bih rekla, roditeljima nije lako. Imam iskustvo i kao roditelj. Ali imate i u školi. A i kao neko ko sarađuje sa roditeljima u školi i na drugim mestima. Roditeljima ni malo nije lako. Oni su, kao što znamo, u borbi za egzistenciju. Neki po ceo dan provode na poslu i nemaju vremena da provode sa svojim decom. A mnogo je važno, posebno majke, naravno i očevi, da provode određeno vreme sa decom. To je deci potrebno. Čak i kad samo sedi i uči za stolom gde mama sprema ručak, ono ima doživljaj da su zajedno. I to vreme koje provode zajedno sve je manje tog vremena. Da li zbog toga ili zato što gledam neke druge situacije gde roditelji vode dete sa jedne na drugu aktivnost, šta god da je.
sad ne pominjem, mislim van školske aktivnosti, i smatraju da je to potrebno. Potrebno je, to nije toliko, naprotiv, potrebnije da oni budu da provode vreme zajedno i da se smanji broj aktivnosti. To bi bilo vrlo blagotvorno za decu. Ono što znam radeći kao ovaj posao koji radim jeste da roditelji rade, većina roditelja, najbolje što znaju. U to sam potpuno sigurna. U okruženju u kom funkcionišu, imajući u vidu sve ovo što je sada ovaj predstavnik roditelja, kolega, rekao, koliko je komplikovano biti i građanin i biti roditelj sada u okruženju u kome funkcionišemo. Naravno, tim pre i tim više kad postoji ta emocionalna veza koja često utiče da nemamo realnu percepciju. Je li tako? Roditelj ne može... Da, subjektivan, prirodno je da bude subjektivan. I ima situacija kad roditelji rade nešto što je potpuno u suprotnosti od onog što je najbolji interes njegovog deteta. Mi kao škola, kao sistem, radimo prosto profesionalno, onako kako je potrebno. A roditelj ima pravo da odabere, da izabere kako će da se ponaša. I on to pritom, i kad radi potpuno pogrešno, verujte, radi misleći da radi najbolje za svoje dete. Da li je to mislio i roditelj koji je ušao u školu i rekao ovo što sam ja malo čas ovde iznela? Ljudi ima svakakvih. Ljudi svašta sebi i dopuštaju. Naime, vrlo malo je urađeno na nivou škola da i roditelji i deca znaju i svoja prava, ali isto tako i ono što ne smeju. Mislite da deca ne znaju svoja prava i da roditelji ne znaju koja su njihova prava? Roditelji znaju šta su njihova prava, međutim to se svodi na pogrešnu priču, upravo ovo malo pre što ste rekli. Naime, prava roditelja, sam sistem obrazovanja je sasvim dobro stavio neke stvari i savete roditelja i umešanost u funkcionisanju odeljenja. I sve više i više daje prostora roditeljima. Daje prostora. Kako se menja, daje prostora. Postoji još neke najave da će još više prostora dati roditeljima u odlučivanju. Prostora ima, međutim, mi prosto građani Srbije ili Srbi, kako da se nazovemo. Mi hoćemo uvijek više, ja? Ne. Imamo jednu nevjerovatnu sposobnost. Kakav god da je zakon, mi ćemo, ili neko pravilo, mi ćemo naći način da ga izokrenemo. I bojim se od jednog zakona koji uopšte nije loš, gde je sasvim se lepo definisana i prava i obaveze i škole i roditelje i države i ministarstva i lokalne samouprave, da se vremenom pretvara sve to u jedan sistem gde su prosto se prave suprostavljene strane. Sa jedne strane je škola, sa druge strane su deca i roditelji, sa treće strane je država i lokalna samouprava, i umesto da dođe do te neke međusobne saradnje... Dakle, da ne budu suprotstavljeni u tom... Da ne budu suprotstavljeni, nego da rade na istom zadatku. Jer se u roditelji, pojedini roditelji imaju gard, na primjer, prema nastavnicima ili nastavnice prema roditeljama. Suština te saradnje, suština, ako već hoćemo da unosimo standarde Evrope, ne znam, Evropske unije, suština sve te saradnje je upravo u međusobnoj što većoj saradnji. Onda sistem funkcioniše. Ako su svi odvojeni svako na svoje strani, ako će roditelji reći škola je kriva, ili škola će reći roditelji, ili će reći i jedni i drugi država je kriva, onda bojim se tu nema ničega. Zato da upravo tako treba to gledati. Da li se davanjem većih prava ili većeg uticaja roditeljima smanjuje autoritet nastavnika? Imajući u vidu poslednje najave da će se formirati još neka nova tela i da će u ta tela više biti uključeni roditelji, čak se pominjalo i do te mere da će oni ocenjivati nastavnike, ali da ne idemo toliko daleko jer je to samo bilo na nivou informacije. Prvo da bih voljela da kažem da glasam za reč obaveza. Ovde pričali smo prethodnih nekoliko minuta o pravima.
sve manje se govori o obavezama, jer svako pravo podrazumuje i obrnuto, je li tako, neku obavezu. Što često zaboravljamo. Zaboravljamo. Što se tiče autoriteta nastavnika, autoriteta roditelja, niko onom drugom ne može oduzeti autoritet. Niti može majka i otac jedno drugom oduzeti autoritet. Prosto, autoritet je nešto što gradimo sami. Što gradimo tako što funkcionišemo u svojoj ulozi, koja god da je, nastavnik ili roditelj, adekvatno obavljamo svoje obaveze, ono što je priroda, da kažem, i priroda i sistem očekuje od nas, što je, tako da, nova koncepcija, nikako neće oduzeti autoritet nastavniku ni obrnuto. Osim ako je situacija, da kažem, drugačije, pogrešno postavljena, a to je da se pojavi neko ko nije dobronameran i iz nekog razloga želi da stvara, ne znam, stvara polje za neki konflikt ili za nedostatak saradnje. Ono što je nama u školi veoma važno jeste da kad roditelji u okviru svoje porodice cene vrednosti kao što je znanje, kao što je škola, to se tako lepo vidi na njihove deci. I obrnuto. Ljudi koji dolaze besti u školu, dolaze ponekad, oni su obično ugroženi nečim drugim, nekim drugim sistemom ili recimo nekim drugim svojim problemom, pa mi je to u tom momentu bilo zgodno da iskale svoj bes i da kažu tako nešto kao što se naveli. Ili da budu. Međutim, kad postoji razgovor, a sve je manje vremena za razgovor, razgovor nije da roditelj dođe i nastavnik samo ispriča šta želi ili obrnuto, a da ne odvoji se vreme za jedan razgovor u kome ćemo mi pričati o konkretnom detetu sa namerom da njemu bude dobro. Tu onda se formira jedan dobar momenat za odnos koji će dovesti do koji će u stvari realizovati najbolji interes deteta. Znači, važno je da se čujemo, a vidite, na kom nivou ima razgovora i dijaloga? Ni na jednom, je li tako? Škola je samo deo sistema. Ako autoritet gradimo i ako ga niko ne može oduzeti, kao što ste rekli, a imamo ovoliko agresije, šta nam to govori, koju ulogu onda igraju roditelji, koji nastavnici? Onda nemaju baš tu ulogu, čini mi se, ili nisu zadržali baš autoritet u toj meri, ili bar većina nije uspela u tome. Da postoji kriza autoriteta, to je jasno. Neki ne uspevaju u tome iz raznih razloga, ali prosto moramo raditi na tome. Autoritet konkretno nastavnika se zasniva na stručnosti, na tome što će da ima dosledan, podjednak odnos prema svakom detetu, što će biti pravičan, što će svoj posao odinskog starešine obavljati onako kako se očekuje, a roditelj opet svoj autoritet tako što je uspešan u svojoj ulozi. Ali vidite, ako imamo krizu, onda je činjenica da nam se nešto dogodilo. Dakle, da nam je nešto. Sad je široko... Da postoje otežavajući faktori, postoje veoma. Da. To se svakako ćemo se složiti. Vlado, želite nešto dodati, pa onda ćemo na reklame, već nam je vreme odavno. U principu autoriteta. Autoritet kako nastavnik, tako je roditelj, on se stiče. To nije Bogom dano. Niko ne može ni u jednom ni u drugom slučaju da stekne autoritet sam po sebi. Ali dobro, jako je teško pričati lično o svojim roditeljima, koje mi naravno volimo i imaju, su uvek imali neki autoritet na nama, ali isto tako hoću da kažem da smo svi mi u svom školovanju imali svoje omiljene i nastavnike i profesore, kako u srednjoj školi i posle toga i na fakultetu. Taj autoritet se nije sticao vikom, drekom, kaznama. On se sticao na neki drugi način. Upravo ovim odnosom, kako ste je Slobodanka rekla. Znači, ipak bi možda trebalo malo
malo i drugačije nekako prići deci. Malo decu i razumeti, ipak je teško vreme danas. I mislim da... Da ne bude se nas mokrivili vreme. Da nam je vreme krivo. Mora da je... Teško je, nažalost. Ako prihvatimo dete kako jeste, razumemo i čujemo ga, ono to prepoznaje da je prihvaćeno kao ljudsko biće i tu je ono mesto gde ono vidi da ga nastavnik razume, da ga podržava, voli, motiviše i onda je to dobra podsticaj da dete bude motivisano i za školsko učenje, da zavoli i predmet. A vi ćete u nastavku da nam pomognete s roditeljima, da im kažete kako da pomognu svoje deci, na neki način i da druge posavetuju, ali to ćemo kad se završe reklame. Gledamo reklame, a onda nastavljamo razgovor. Star Market. Supermarket na 1300 kvadrata. Sve što vam treba na jednom mestu. Najpoznatiji robni brendovi, hemija i kućna galanterija, oprema za bebe i ponuda igračaka, najbolje opremljena vinoteka, sve vrste alkoholnih i bezalkoholnih napitaka, najraznovrsnija ponuda delikatesa, mlečnih i suhomesnatih proizvoda, mesare i pekare i što je najbitnije, sve po najpristupačnijim cenama. Mi nemamo akcije, mi imamo cene. Ali to nije sve što imamo. Imamo najljepši gift shop u kojem cenu poklona kao i sadržaj pravite sami. Još nam niste poverovali? Onda se morate uveriti i sami. Posetite nas. Otvoreni smo svaki dan od 7 do 22 sata. Ulica Despota Stefana Lazarevića, bez broja, naselje Čavić. Tu smo zbog vas. Star Market. Sjajna kupovina. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Eliksir Zorka. Svetski kvalitet proizveden u Srbiji. Eliksir Zorka. Dobro za zemlju. Lukoil kartica. Štedi, nagrađuje, iznenađuje. Do 6 dinara popusta na premium Ekto gorivo. Lukoil. 25 godina sa vama. Potražite svoju karticu lojalnosti na Lukoil benzinskoj stanici Šabac. Obilazni put BB Majur. Teretana. Urban Gym. Član Saveza Srbije za bodybuilding, fitness, body fitness i aerobik. Na 300 metara kvadratnih sa više od 30 profesionalnih sprava nudi individualne vođene i personalne treninge. Do vitke linije i zdravog života vode vas treneri licencirani od Međunarodne federacije AFBB. Urban Gym, Andrej Jovanovića, broj 6, kod Hotela Sloboda. Mnogi će se sada zapitati kako su oni zapravo uspjeli da vaspitavaju svoju decu, a današnji roditelj je nemoćan i zapravo koji su to razlozi, što to sve utiče na pojačanu agresiju i nemogućnost da se stvari drže pod kontrolom i da se na neki način emocije drže pod kontrolom. Roditelji su, kako su vaspitavani roditelji današnjih dece koji idu u osnovnu školu, a da ne kažemo mi kako smo vaspitavani, to je
i druga priča bila, gde smo tačno znali šta je dozvoljeno, šta nije, i bili smo vrlo samostalni u obavljanju raznih aktivnosti vezano za školu i van škole, do danas nije slučaj. A da li je to bilo bolje i zašto se promenilo? Zašto to nije sad? Verujem da se danas promenilo zato što su sami roditelji zbunjeni, možda uplašeni, strepe zbog okruženja kakvo jeste, koje sadržaje emituje. Evo, slušamo u medijima priče o rizičnim igricama, o tome da postoje ljudi koji mogu da ugroze bezbednost dece preko društvenih mreža. I nekako ste informacije, onako velika koncentracija informacija, i verujem da to roditelje, to sigurno roditelje čini nesigurnim. Možda je jedan od razloga zašto ne dozvoljavaju, ja ću upotrebiti reč, ne dozvoljavaju deci kad su u stanju da neku aktivnost obave samostalno, da im to oni prosto ne pruža tu mogućnost, nego obavljaju za njega. Naprimjer, od, ne znam, da pokupi igračke posle igranja, do toga da kad pođe u prvi razred da je sposobno da veže petle, da koristi makaze, da secka neki papir. To može da se izvežba, mogu. Nego roditelji brinu da se dete ne povredi, tako da nekako deca ne usvoje, ne postaju samostalnija. Eto, to je razlog što, verujem, zbunjenost roditelja i masovna informacija. Neki roditelji traže savete na forumima preko interneta, to je, mislim, potpuno pogrešno. Glasam za to, pozivam roditelje da traže savete od stručnjaka, jer tu ima pogrešnih informacija i netačnih. I onda dodatno uplaši roditelj. Pa ja bih skrenuo pažnju na jednu stvar. Naravno, slažem se ovo sve što je rečeno, ali prosto ja mislim u svemu ovome, uošte što se desilo sa ovim bombama 93. bi izvući određenu pouku i izvući pouku za neku buduću prevenciju. Ako je to bilo na nivou od jedne grupice dečaka, mi nikako ne smemo dozvoliti ni kao roditelji, niti škola, niti društvena zajednica, ne smemo dozvoliti da se takav obrazac ponašanja i prihvatanja takvog obrazca ponašanja širi. Ono što bi trebalo da bude poenta iz svega ovoga i da se izvuče kao zaključak, to je da, ono što sam već i rekao, da mora da se uspostavi saradnja škola, roditelji, lokalna samouprava, policija i na neki način edukovati decu. Da, ali vidite, to nije... Ali i roditelji, isto tako. Dakle, ovo je samo bio povod za naš razgovor, da bismo nešto makar uradili, ali to nije jedini slučaj, to nije usamljen slučaj, to je opšte mesto, događa se oko nas. Nedavno smo imali slučaj, sećate se, u pitanju je čak seoska škola, gde su dečaci svoje školskoj drugarici sipali sredstvo za izbacivanje parazita iz organizama životinja. Dakle, šta je bilo u glavama, kao što sam postavila pitanje ovde, šta je u glavama 13-godišnjih dečaka ili devojčica, šta je u glavama isto ovih 13-godišnjih dečaka i devojčica koji žive na seoskom području. Dakle, do kada se može uticati na ličnost deteta, da se nešto promeni, do kada ima smisla i do kada se može zapravo uticati da on odraste u zdravog i normalnog čoveka? Smatra se, istraživanje pokazuju da se 90% formiranja ličnosti deteta završi do polaska u školu od 7 godina. Dakle, to je važan period. Šta je u glavama dece koja čine ovo što ste sad ispričali? Ne postoji svest o posledicama. Kod njih to počinje kao igra. Kao igra, i onda kažu, mi smo samo hteli da se našalimo, a da pritom nemaju svest o tome šta je prirodna posledica kad neko sredstvo koje je toksično, šta će da se desi. To je prosto očekivano da znaju da će se desiti neki loši ishod. Ali oni prosto to iz tog pomanjkanja odgovornosti. A kad bi deca imala veću slobodu u rešavanju svojih manjih problema od početka škole, bez
neprekidne kontrole roditelja i sugerisanja šta i kako. Oni bi, dakle, ta sloboda rađa odgovornost, oni bi uz to naučili da su odgovorni za nešto što su uradili. Svako može da pogreši, ajde vidimo šta da uradim, da to popravim. To bi im prosto pomoglo da postanu odgovorniji. I šta bi im još pomoglo? Kako se, dakle, stiče, možda je tu je suština odgovora na sva pitanja, taj osjećaj odgovornosti? Dakle, sad vi pomognete roditeljima. Osjećaj odgovornosti se stiče razlikovanje toga šta je dobro, šta je loše, počinje od rođenja deteta, praktično vaspitavanje kroz učenje od najranijeg uzrasta, a pritom je veoma važno da roditelji vode taj moralni razvoj, dakle da uče dete šta je ispravno ponašanje, šta je pogrešno. Ne znam koliko su prisutni da se time bave i da to isprate, da pomognu detetu u tome. To je osnova. Šta je još važno? Važno je da danas je sve manje empatije, dakle da dete, prvo po samim karakteristikama razvoja, u tom mlađem uzrastu dete je egocentrično, dakle ne može da stane u moju poziciju pa da vidi da ja patim i da mi je loše što mi je reklo neku ružnu reč, odnosno svom drugaru ili ga udarilo ili tako. Ali uz pomoć odraslih se vodi kroz taj proces da razume, da razume kako se osjeća druga osoba ako je mu učinilo neku nepravdu ili nešto loše za njega. Ali sve to nekako povezano sa tim, generalno je manji stepen, da kažem, emocionalne zrelosti kod sedmogodišnjaka, recimo, nego što je to ranije bilo. Dakle, dete je manje u stanju da kontroliše ispoljavanje emocija, neko burno, i nije onoliki stepen prisutan kao što se očekuje deteta od 7 godina, a ranije je to bilo više istraženo. I to se pretpostavljam kroz razgovor. Dakle, ako razbije kristalni servis, onda mu se predoči da je mogao da se poseče i slično, u nekom prošlom vremenu, kojeg smo se samo dotakli, majka bi ga istukla, možda i ne bi znao koje su, ne bi razmišljao o posledicama, ali bi znao da to ne može da uradi. A sada bi ga zagrlila, jel tako, i rekla da je mogu da se poseče. Pa ne znam da bi ga zagrlila, ali u svakom slučaju roditelj će pre da brine o tome, svaki roditelj, da se dete ne povredi. Ali je, naravno, iza toga stoji priča o tome da treba da čuva stvari koje su označene za porodicu. A da ne idemo do štekera za struju i slično. Dakle, da ne idemo toliko daleko. I vi zaključite. Pa evo, u suštini, opet pričamo o odnosu deca i roditelji. Naravno, odnos je takav kakav je. Bojim se da unazad nekih 20 godina, 25 godina možda čak, usvajaju se stalno, prosto se od države nameću neke nove vrednosti, nameću se neka nova pravila, koja neki put nisu niti izdržala, niti probu vremena, niti su u skladu sa nekim našim... Mislite, tradicionalnim normama. Tradicionalnim normama, vrednostima. Da, vi gađate na zakone koji su... Upravo nametnuti od strane jednog sasvim drugog okruženja, od država koje imaju sasvim drugačiju tradiciju. Ja ne kažem sad da treba motkama tući decu daleko od toga, ali bojim se da, evo, čuli smo u školi šta se dešava, ne znam, roditelj, nastavnik, direktor škole. Bojim se da u nekako u tom što bržem uvođenju novih pravila vrlo malo toga uradimo da stvarno poboljšamo odnos roditelja i dece ili škole i dece i da se pogubimo u sve to. To nam je obaveza. Ako hoćemo u Evropu, onda moramo evropske zakone naše. Da li je naša tradicija spremna za to? To je sad neko drugo pitanje. Evropske, ali upravo u svemu tome, kad se to desi, onda deca trpe. Mi kažemo, evo, nema kažnjavanja. Pa evo sad, na primjer, ne možemo više ni da kaznimo deti, jer se čini ovo ili ono, ili ovaj ili onaj način. Ako se u školi nastupa prema detetu, ako vas roditelji kažnjavaju, ali možemo da razgovaramo i možemo da mu damo slobodu da se sam osposobi i onda će osjetiti odgovornost, ovo što ste vi ovde upravo i rekli večeras.
Mnogo vam hvala što ste bili gosti emisije Stav i televizije AS. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji, ja vam želim prijatno večer.